prisustvo na ovoj radionici mi je zaista važno iz razloga što želim da unapredim svoje postojeće znanje iz oblasti videa i fotografije. To je nešto čime se bavim u udruženju i eto prosto kao što sam rekla, htela bih da unapredim svoje znanje i da čujem nešto više o tome, da podelim svoje iskustvo, a u isto vreme i da čujem neka druga mišljenja i saznam nešto novo. S obzirom na to da je moje udruženje osnivač radija civilnog sektora, odnosno internet radija civilnog sektora Super Radio, znanje stečeno na ovoj radionici će dosta pomoći meni lično, ali i mojim kolegama kako bismo radili na našoj platformi i na unapređenju rada Super Radija.